Zdravo svima, ja sam Biksi, a vi gledate Lufting. Zdravo, Bilja. Pozdrav svim gledalcima Luftinga. Evo ovako, tvoj novi prvi album koji se zove Neuništiva. Samo mi razjasni zašto Neuništiva. Evo ovako, sa Neuništivom sam se pojavila prošle godine na Vrnjačkoj banji, tako da sve to ima nekog smisla dubljeg, a taj naziv Neuništiva mislim da ipak dosta govori o meni kao ličnosti, jel? Pošto je pesma zapažena i dobila je nagradu, ja sam odlučila da se ceo album tako zove. Evo za početak da te pitam zašto si ti dodala taj nadimak na ime Biljana Obradović? Pa pošto nisam promenila svoje devojačko prezime, onda su me mnogi mešali sa voditeljkom Biljanom Obradović i onda je tu stalno dolazilo do nekih zabuna i pošto dosta mene mojih kolega zove već Biksi, ja sam samo to dodala da se malo izdvojim, da se zna o kome se radi. Pa ja moram da kažem da nijedan tekst nije autobiografski, pesme prosto nastaju same od sebe iz duše i mislim da svaka dobra pesma nastane za neko kratko vreme, to je recimo nekih 10 do 20 minuta. Sve pesme su ljubavne, a nijedna nije autobiografska. Što znači da si ti srećna ljubav, jel tako? Naravno. Dobila sam nagradu za tu naslovnu numeru Neuništiva, pojavila sam se prvi put tada na festivalu i moram da kažem da sam bila prilično uplašena jer znajući kako je kod nas sve jako teško, kako se dolazi do tih festivala i to malo sam bila skeptična, ali na kraju sve ispalo fantastično. Mislim, prošla sam tu prvu selekciju, onda sam pevala sa svim ovim velikim zvezdama, jer sam ja naravno tek na početku. A moram nešto još da te pitam, Biđi, malo sam radoznala. Reci mi, da li možemo da razbijemo onu famu, baš vezano za te muzičke festivala, ono preko veze od ovoga ili onoga, da li si nečija ćerkica ili si nečija pa 3 tačke, pa zato uspevaš. Kako si ti uspela bez takvih, da kažemo? Naravno, nama početnicima nikako ne ide u prilog da uopšte pričamo na tu temu. Ja lično mislim da uvek je i bilo takve stvari, ali da opet neki ljudi primete neku vrstu kvaliteta. Eto, moram da naglasim recimo na tom festivalu gde sam ja nastupala da je prolazilo 6 učesnika, a posle su na kraju proširili i ja sam bila poslednja prozvana 7. Sad da li su oni baš zbog mene proširili listu iz nekog razloga, sad to će ostati do mene misterije, ne znam tačno, ali eto, mislim da ipak uvek se nađe neko ko primeti kvalitet na ovaj ili onaj način. Ajde samo da se vratimo na priču o tvom albumu. Reci mi koliko je danas, u današnje vreme, teško uopšte da se izda ovaj album i video sam da si ga izdala za PGP RTS i reci mi zašto PGP? Moram da kažem da je jako teško današnje vreme sve to izgurati, pogotovo ako nemate nekoga, kao što ja nemam, da stoji neko iza mene, onda mi čuva leđa, ja sam sve u pomoć svojih 10 prstice, uspela da nekako to izguram, da krenem u stvari sa tim nekim prezentovanjem. Moram da kažem da je materijal gotov već bio 2006. godine i mislim da je on bio poslednji voz da se čuje to ili jednostavno... Zašto je čekao na izdavanje? Zašto je čekao na izdavanje? Ja bi sad iskoristila priliku da se zahvalim direktoru PGP-a Ognjenu Uzelcu, koji je stvarno jedina osoba koja se udostojila da me sasluša. A za razliku od nekih izdavačkih kuća koje čak nisu se udostojili da mi odgovore i na mail. Pa da nisi imala Bika da prodaš ili njevu? Pa recimo, a ne bih to ni pokušavala na taj način. Ja sam odabrala onu najtežu putanju, ali smatram da je ona najispravnija. Jednostavno, neke druge stvari bi se možda kosile sa mojim principima, a sve ovo ovako, znači, mogu ponosno da kažem da je ovo moj disk, da sam ga izdala sama, da sam ga sama radila i da jednostavno iza svega toga stojim isključivo. Ja sam radila sve tekstove, muziku i bila sam koautor aranžmana. Pevala sam prateće vokale, tu su još neki od saradnika kao što su Kaća Sutirović, ex-Cocktail Band ili Suza Dinić koja je iz Beauty Queensa. Sale Sedler je svirao gitaru i Bane Kljajić, tako da tu ima zanimljivih saradnika. Zanima me ko ti radi ove divne fotografije. Za fotografije se pobrinuo naš sugrađanin Nenad Milenković i ja ga ovom prilikom pozdravljam i moram da iskoristim priliku da pozdravim tvorca aranžmana i čoveka koji je
mnogo sati, dana, noći proveo u studiju, to je Nikola Petrović Bardak. Mašem Nikoli. Koju bi ti pesmu izdvojila? Mislim sa tog albuma, prosto. Pa, možda me uništiva. Ne znam, ja u principu volim više balade, ali uvek se konsultujem i sa laicima, to je onda kao mišljenje mase, konsultujem se sa kolegama, naravno da vidim i to stručno mišljenje i onda tako vagam, gledam naravno i šta se meni najviše sviđa, uvek ja odlučim na kraju, ali bitno mi je i mišljenje drugih, da bih imala kompletnu sliku. Ja sebe prvenstveno smatram muzičarem, pa tek onda pevačem i najviše me uvijek bolilo kad me neko predstavlja kao pevačicu, jer ja samo sebe smatram kao da sam u službi pevača, jel? Ja sam ranije gledala na Rai Uno, to je išla neka slična emisija koja se zove Amići i mislim da je ona na mnogo višem nivou nego Operacija Trijumf. Moja najveća zamerka je što su se ipak bazirali samo na muzici, a sve ove ostale, pošto je to po licenci sigurno, kao i Veliki brat i ostale te show emisije, tamo se ljudi bave i koreografijom, bave se i glumom i scenom. Ovdje se bave, ali u jako maloj meri, znači mislim da je to moglo da se malo ozbiljnije odradi, ali dobro, mislim, pošto je prvi put, nije loše. Prvo mislim da smo te baš onako lepo preslišali, ispitali šta sve znači ima novo kod tebe i u to ime, mi tušćemo jedan lepi poklončić. Zahvaljujem. Biljanin prvi album možete naći na svim prodajnim mestima PGP-a.